Ja sam protoierej Stavrofor Branko Ćurčin, sveštenik prve parohije Hrama Vaznesenja Gospodnjeg na Klisi, ovde u Novom Sadu. U stvari, ovako za početak, da mi ispričate nešto o vašem ranom detinjstvu i da nam nešto kažete, eto, kako izgleda Čurug iz nekog vašeg ugla, pošto je bogat, istorijski bogat i prirodnim lepotama, pa eto, nešto iz vašeg ugla. Pa jeste, ja sam rođen u Čurugu i mislim da je to na neki način privilegija, mada svako njegovo rodno mesto je centar sveta, gde je čovjek odrastao i gde je prohodao i da je ugledao svetlost, to kaže, sunčevog dana i to je svakog i ta toplina roditeljskog doma i to je ono što čoveka nosi kroz život. Ali stvarno mislim da je Čurug zaslužio da bude pomenut uvek i mi ga pomenjamo. To je jedno staro mesto koje se pominje još u vremenu Georgija, to jest Đurđa Brankovića, despota Đurđa Brankovića, kao slovensko-srpsko naselje. I mnogima malo je to zagonetno, samo ime Čurug. Ono na tatarskom jeziku znači Čurug je hajduk na vodi, dakle, kao pirat. Hoćete da mi ispričate, na primjer, pošto 70. godina vi ste počeli već da ulazite u službu na neki način, bogoslovsku službu, ali da nam kažete, evo, to je vrlo hrabar potez, pošto 70. godina znamo kako je vreme bilo, znači početi ući u srednjoškolsku bogoslovsku školu je u suštini bio veoma hrabar potez. Iz tog nekog ugla, da li je to bio neki životni poziv koji ste vi od uvek osjećali ili je to bio prosto taj trenutak? Da, da. Pa ja ne smatram da je to baš neki podvig veliki, da je to neka hrabar potez. To je bio stvar moga izbora. Dakle, iako sam ja bio dete, nekako imao utisak da su deca nekad ranije presazrevala, da su bili malo svesniji sebe u odnosu na današnju decu. Tako da nekad su deca bila zrelija i mogla su da donesu odluku. Mada ne kažem ja da je to 15 godina, to sad neka zrelost, ali u svakom slučaju već sam znao da rezonujem i da razmišljam i znao sam šta hoću, šta želim. Ja sam bio jedinac mojih roditelja, a Čurug je mnogo postradao za vreme Drugog svjetskog rata. I ima tu mnogo taj mučenički pečat koji nosi. Iz svake kuće je neko stradao, znate, i onda ljudi su bili jako crkveni. Verovatno kroz to stradanje su bili privrženi veri i crkvi. Tako da imali smo dobre sveštenike u Čurugu i oni su imali smo crkveni hor. Dakle, crkveni život je bio razvijen. Postojala je veronauka za decu, iako je to, kažem, bilo u ono vreme zabranjeno. I u svakom pogledu društveno nepreporučljivo. Ali je to sve u Čurugu postojalo i ljudi su išli u crkvu, pa se Čuruška crkva je jedna od najvećih u našoj crkvi, mislim kao hram. Kad je Markova crkva, crkva toga apostola Marka u Beogradu na Tašmajdanu izgrađena, ona je bila prva veća crkva od Čuruške crkve. Dotle Čuruška crkva je bila najveća crkva u srpstvu, ali je bila puna svake nedelje naroda, puna svake nedelje. Dakle, ljudi su u potiljak stajali u crkvi, deca su napred stajala. Znalo se tačno gde ko stoji, koje porodice stoje sa leve strane, koje porodice stoje sa desne strane. Zanatlije su stojale za pevnicom, deca su stajala na soleji, tako ispred oltara. Dakle, sve se tačno znalo i to je bilo puno, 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 puno. I postao je jedan red i poredak kad je u pitanju crkveni život. Tako da sam ja u tom miljeu odrastao, ali bez obzira, moja baka je bila pobožna žena,
pošto su iz moje kuće puno njih stradali, onda je ona nekako išla u hrišćansku zajednicu ondašnju. To je ona hrišćanska zajednica koju je vodio vladika Nikolaj Velimirović. On je nju reorganizovao. To je u stvari pokret pobožnih ljudi, to su bogomoljci takozvani. Ja sam možda pod uticajem bake, ona me je u stvari uvela u crkvu. Nekako, verovatno, i ja onda spontano tako je to. Nije ona ništa to insistirala sad da se mora ovo, nego to je sve bilo spontano iz ljubavi. Da, ja sam imao lepo, da kažem, detinjstvo tamo u Čurugu, puno drugara, tako i išli smo tamo na Tisu, kupali se. Tisa nam je ovako baš privilegija kad je u pitanju Čurug imamo, to je veliki dar. Kad je neko mesto na reci, reka je veliki dar. Toliko godina bavljenja bogosluženjem, evo tu ste već na Klisi, već neko vreme ste u službi Boga. E sad kažite mi, dakle, kakav je osjećaj prisustovati velikim liturgijama? Da. Kakav je osjećaj kad vas deca vole i kad zbog u suštini vašeg bogosluženja dolaze ljudi i da se okupe posebno na velike liturgije? Pa kažite mi, eto, kakav je osjećaj to što ste se ipak vi i ugradili u ovaj hram na neki način? Pa vidite, ja sam sveštenik, da kažem, malo je nepopularno reći da je sveštenik poziv. To je više ovako služenje, bolje rečeno. Ali eto, da kažem, u tom svom služenju svešteničkom, evo sad će biti bez malo 40 godina, baš sam rekao jednom mom prijatelju neki dan, kad bi se opet rodio, opet bi sveštenik bio. Iako to ima velikih izazova, kao i svaki posao i svaki poziv, ako se čovjek to radi onako, znate, srcem, i ako je posvećen, a svaki poziv iziskuje neku posvećenost, to onda iziskuje i izvesnu žrtvu. Ako radi čovjek sa ljubavlju, a ljubav podrazumeva žrtvu. Tako da ne želim, eto, žrtvu, hvala Bogu, imao sam, imam, hvala Bogu, i sada, neka je živa i zdrava, moju suprugu, koja, Svetlanu, koja me prati i koja mi je bila velika podrška u životu, i troje dece imamo, hvala Bogu, odrasli, veliki, zdravi, koji su, eto, vredni i odgovorni. Tako da, u tom mom služenju, ja sam, eto, trudio se, to je bio izazov baš moga služenja i vremena u kome sam služio. Ovdje gdje sam bio, nije postojao hram, pa sam eto sa narodom zajedno sazidao hram. U stvari, narod je sazidao hram, ja sam samo to koordinirao i vodio. A Bog je to dao da se, ovdje je dobar narod, pa je prihvatio mene i hteo da me čuje, što je velika stvar. I ljudi su pomogli, zaista, i mi smo sazidali ovaj hram koji je, još ima tu puno da se radi, ali je hram zaista lep, onako, i bit će još kad to sve mi završimo i kad se to privede nameni. Ali u svakom slučaju, u hramu služimo ovdje i tako dosta ljudi dolazi u crkvu i dosta mladog sveta, i imamo redovno bogosluženja i imamo i hor, tako da je to sve vrlo lepo i svečano, i vole ljudi da dođu ovdje u crkvu. A sazidao sam i crkvu u zatvoru, pošto sam ja duhovnik Novosadskog okružnog zatvora od 1992. godine. Odlazim tamo i tamo smo sazidali isto crkvu koju smo posvetili časnom krstu. Dakle, to je isto interesantna služba sveštenika u crkvi. To je u samom zatvoru. Dakle, ja sam se onda morao i penološki malo obrazovati i doškolovati da bi mogao da obavljam odgovorno prema svim pravilima, dakle, penologije, da svoj angažman da organizujem u zatvoru. Tako da služim u zatvoru, eto, već 30 godina. I to je opet priča za sebe. To bi moglo opet da snimimo jedan film. Razne sam ljude tamo video i sreo i tako.
Umeđu vremenu, važno je pomenuti da 2005. godine po blagoslovu našeg vladike Bačkog, doktora Irineja Bulovića, a uz pomoć današnjeg našeg patrijarha, tadašnjeg igumana i vikarnog episkopa Porfirija, smo napravili terapijsku zajednicu za lečenje bolesti zavisnosti, Zemlja živih, koja je to je znači sad već 17 godina sa uspehom još radi, funkcioniše i mnogo je ljudi koji su tamo našli utehu i podršku, isceljenje, koji su bili u problemu zavisnosti i danas to, hvala Bogu, eto još postoji, imamo i tu veliko iskustvo i to je isto zahtevan rad sa ljudima koji su u problemu zavisnosti. To nam je jako važno da razgovaramo o tome, pošto ipak to je jedan važan vaš, ajde kažemo, projekat. Vi ste jedan od osnivača. Da. I da nam nešto više kažete baš o tom programu, pošto kroz taj program je prošlo preko hiljade ljudi, je li tako, koliko sam razumela. Pa da nam nešto kažete, eto, način isceljenja tih ljudi, da li je to zapravo suština je ljubav? Pa vidite, taj program je spoj modernog i tradicionalnog. Modernog, mislim, tradicionalnog u smislu da mi insistiramo da ti ljudi koji kod nas borave isprofilišu se negde i da neguju taj osjećaj odgovornosti jednog domaćinski princip življenja, da budu odgovorni prema životu i svim resursima životnim i prema svemu onome što nam je Bog dao, da budemo odgovorni, da budemo domaćini. A to je taj tradicionalni moment da nauče da se mole Bogu. Dakle, mi tamo, to je organizovano kao nekada stare naše porodice koje su funkcionisale u zadruzi, kao zadruge, kao neke velike porodice, da se zna red i rad i disciplina. A to je u tom tradicionalnom smislu, dakle, da se čovjek pomoli Bogu ujutru, uveče, kad počinje neki posao, tako živi, sav normalan svet, znači. I da učimo ih da žive, da prihvate život onaj kakav jeste, da nose sebe, da žive sa sobom. Jer danas je problem što ljudi ne znaju da žive sa sobom, nego beže od sebe i onda naprave sebi od života pakao. Onda idu neke alternativne načine življenja, naprave pogrešan izbor i onda ne znaju šta im se dešava. Tako da, u tom modernom smislu, to je psihoterapija koju mi tamo primenjujemo. U osnovi to je logoterapija koju je formulisao jedan bečki psihoterapeut, Viktor Frankl, koja podrazumeva da čovek se leči smislom. Da u svemu onome što mu život donese, dakle u svim situacijama i uopšte svoj život, da prepozna smisao, jer sve to ima poruku neku, ima nekog smisla. Tako puno ima. 5000 ljudi je prošlo preko 5000 ljudi kroz našu terapijsku zajednicu i od onih koji su završili, naš program traje 30 meseci tamo. I od onih koji su završili program, to je negde njih otprilike blizu 1000, čitav program. Njih 85% dobro, da kažemo. Od onih koji nisu čitav program bili su godinu i više dana, oni su pola-pola, otprilike 50-50%. Tako da ima puno ljudi koji su, hvala Bogu, dobro, koji su se socijalizovali, organizovali, oženili, imaju svoje porodice, rade. Tako da, eto, ima smisla u svakom slučaju. I, kažem, to je uz podršku manastira Kovilja koji nosi taj finansijski teret, uz podršku našeg grada, Novog Sada, dobrih ljudi, Kancelarije za vere Republike Srbije. Mnogi ljudi pomažu, sada ne nabrajam sve, bilo bi mnogo, ali u svakom slučaju oni kod nas borave besplatno tamo, naši štićenici, što je opet važno u tom čitavom sistemu, dakle, isceljenja, da čovek mora da shvati da zasluži da bude tu, ne da tata i mama za mene plaćaju itd. Tako da je to opet, kažem, kompleksan projekat na kome sam ja angažovan, a koji, opet kažem, iziskuje čitavoga čoveka. Ta socijalna dimenzija crkve. Mislim da je to važno da crkva se angažuje u tom socijalnom smislu, jer je to vera na delu. Dakle, vera na delu, a vera bez dela je mrtva, koji konzumiraju heroin. A
sve više ima ljudi koji su zavisni od kocke. To je tendencija velika. Imamo mnogo jako kockara. To je taj lak keš, sreća bez žrtve. Ono što sam malo pre pomenuo, dakle, da je lepota života u žrtvi, to moramo da shvatimo. Ako se čovjek ne žrtvuje, svaki uspeh u životu iziskuje žrtvu. Mi to treba da kod naše dece negujemo i da ih učimo da se žrtvuju, da se trude, da će svakako uspeh da ih sleduje, ali ne da kupujemo ljubav dece i da ako uradiš to, mi ćemo tebi dati ovo, pa ako uradiš to, mi ćemo ti kupiti ovo. Ne, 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 ti ne učiš zbog roditelja, ni zbog ovog, ni zbog nego zbog sebe. Znači, ti, to treba da razvijemo taj osjećaj kod dece, da kažemo, ego je jako u ekspanziji, znate. Mnogo se radi na tome da taj, kao, to je sad pod firmom samopouzdanja, u stvari čovjek se zarobi u samom sebi, ne primećuje nikog oko sebe, znači ne zna da podeli, ne zna da živi sa drugima. To je jako opasno. U engleskom jeziku ja piše se velikim slovom, znate. To je jako opasno. Tu moramo da budemo oprezni, pažljivi, da učimo decu da znaju da dele. Znači, to je komunikacija. I to crkva radi, kažem, 2000 godina i to je u stvari jako bitno i važno da imamo tu komunikaciju, ali sad u ekspanziji ovih savremenih sada sredstava komunikacije i interneta i svega ovoga što nam se događa i dešava, toga je sve manje i prosto to sad neka genetska odrednica kod dece. Vidim da ono što je bilo juče nije danas, što je danas neće biti sutra, to ne znam dokle, da je svemu tome kraj. I da li to uopšte ima kraja, ali verovatno ima. Odsustvo ljubavi i komunikacije i poverenja tog zajedništva, deljenja međusobnog, da li je to onda razlog zašto nastaje to otuđenje, a i ne daj Bože, mnogim ljudima je to potraže na kraju pomoć? Da, da, da. Da. Imamo mi mnogo dece kod nas koji su dakle, asocijalni. I toga sve više i više imamo. I postoje lekovi, dao je Bog i lekove, da se ljudi malo iznivelišu emotivno. I to može čovjek, nije to sve. Treba i to koristiti, svakako, sve te blagodeti koje nam je Bog dao. Danas, nažalost, imamo jako, jako mnogo zloupotreba tih psihoaktivnih lekova raznoraznih, psihijatrijskih, koji imaju onaj crveni trougao. Da li su takvi, konzumenti i deo vašeg programa, odnosno vaši, kako kažem, poverenici? Pa mi tu, pazite, mi ljude takve primamo u saradnji sa lekarom. Znači, moramo sa lekarom ličnim toga ko ulazi kod nas da razgovaramo, da vidimo da lekar proceni da li mi njemu možemo da pomognemo. Jer, pazite, ima jednostavno ljudi kojima mi ne možemo pomoći, nego moraju da idu u bolnicu ili neku ustanovu psihijatrijsku gde bi morali da se leče. Interesantno je da zaista danas u ovom nekom modernim vremenu zabeležavamo da postoje razne bolesti zavisnosti, između ostalog i zavisnost od videoigara, što je neverovatno rasprostranjeno među mladim ljudima. Kažite nam nešto o tome. Imamo i takve dece, dakle, koji su u problemu zavisnosti od videoigrica i to posebno isto stvara jednu vrstu zavisnosti. Pa ste, mislim, na kraju kraja, svi smo mi od nečega zavisni, znate. S tim što postoje socijalno prihvatljive zavisnosti i socijalno neprihvatljive zavisnosti. Ovo su konkretno socijalno neprihvatljive zavisnosti, pa ako je čovjek asocijalan kroz te video igrice, dobija potpuno drugu i obrnutu percepciju života, razumete. Ulazi u taj virtuelni svet gde je sve nerealno, sve je ko bojagi, znate. To su ti... Ja sam pomenuo, to su ti asocijalni ljudi koji dolaze kod nas i oni se sa uspehom, hvala Bogu, rehabilituju. Ali to postoji i to je sve više i više ima takve dece. Zato ja apelujem na roditelje da paze kako deca koriste kompjutere i kako uopšte te igrice. Ja mislim da tu treba decu obročiti.
ne može i potpuno čovjek, jer to je sad trendi. Ako svi, onda moram i ja, mislim, ali sad ne možemo ih skroz isključiti. Ali u svakom slučaju treba ih nekako obročiti i treba na neku razumnu meru to sve svesti. Sad ima jedna još jedna zavisnost koju smo mi pokušali da lečimo, ali bezuspešno, a to je beskućništvo. Znate, ili kako se to kaže danas moderni jezik, klošarenje. To je isto navlaka. Klošarenje je navlaka i čovjek koji se navuče na klošarenje, na beskućništvo, on ne može da se izleči. Jako, jako teško. To postoji jedan poseban program. Ja sam to video da radi Luteranska crkva u Nemačkoj, ali sam video da ljudi koji su u problemu beskućništva, ne možemo da im pomognemo, to je jedna posebna vrsta zavisnosti. Tako da ima puno zavisnosti koji ljudi to nesmotreno tako, možda spontano, neke životne okolnosti ih uvedu u sve to. To je možda stvar nepažnje i tako dalje. I onda, nebrige, da. Lične, ali mislim da čovjek sam sebi u životu pravi raj pakao, pa ste. Znači, to je stvar izbora. Moramo to da znamo i to treba deci da govorimo, da je to stvar izbora. Dakle, deca su ta koja, i svaki čovjek, znači, koji odlučuje sebi pravi od života raj ili pakao. Pa da. Ništa. Onda ćemo da se trudimo da mi lično nešto učinimo i za sebe i za drugi. Tako je. Pa upravo zato i snimamo ovo sve. Da, ovo je zapravo poenta svega. Kad ste se odlučili za bogosluženje, da kažete savjet budućim sveštenicima, to za kraj da kažemo, eto, šta biste vi njima poručili? Pa eto, jeste, svaki period života je lep na svoj način, znate. Opet to kažem, sve zavisi od čovjeka, kako to sve čovjek vidi i kako doživi. I u svemu čovjek može da vidi nešto dobro, razumete. Kao što je u svemu može da vidi nešto loše. Prosto danas je, pazite, danas je loše trend. Znate, kad nekako ljudima pričate lepo, oni kao to nešto te gledaju belo, pa nije to. Nego samo ako je neki crnjak, to je sada moderno i to se plasira i to se sluša i to je sada. Ali ja sam se trudio da uvek vidim nešto dobro i pozitivno u svemu i da ljudima prilazim i da ljude primam bez predrasuda. Znači da svakog prihvati nekakav jeste. To je jako važno. Isto da prihvatimo svakako jeste. Nekakav im ni želi da on bude. Jer jedno su naše percepcije i vizije, a drugo je kakav on stvarno jeste, ali takav kakav je, tako ga Bog želi, tako ga je stvorio. I u tome i lepota ovoga sveta u tom šarenilu. Jedan roditelj jednog sveštenika, mladoga, zove mene u svoje vreme i kaže, znate, moj sin je odlučio da bude sveštenik. A ja kažem, pa sad ja ne znam, ne mogu da artikulišem, ako da li je sad on ljut zato što moj sin odlučio da bude sveštenik, ili je li to dobro ili nije dobro. Ja sad tako izdok, pa rekao, možda treba dete podržati u njegovoj želji, tako ja sve izokola. Ne, kaže, to je sve u redu, neka on bude, kaže, ali on nije pevač. Pa nismo mi pevaljke, rekao. Čitamo molitvu svako svojim glasom, kako je. Pa nije on baš, kaže, neki intelektualac. Pa dobro, naučit će, zato idu u školu da nauči, čitat će, obrazovat će se, radit će na sebi. Pa kaže, ma u njih mangup malo, kaže. Pa rekao, i treba da bude mangup. Treba da bude mangup, treba da bude otresit. Sveštenik mora da bude otresit čovjek. Pa kaže, pa ne znam nijaka. Pa šta mu je onda, kaže, potreba? Koja treba da je kvalitet? Ja kažem, treba da ima veliko srce. Da može da u njega stanu svi. To je jako važno, da sveštenik voli ljude i da ima veliko srce i onda je sve rešeno.